Pozdrav svima, dobro večer. Evo ovako. Večerašnji klip će biti vrlo kratak i sažet. Nećemo dugo dužiti. Radi se o prikolicama Zmaj 489. Dogodile su se neke stvari koje nisu smjela da se dogode, ali eto, desilo se. I Mario Jukić je odlučio da većinu svojih modova podeli. Ali nećemo o tome sada. Današnja tema našeg klipa je Zmaj 489. Znači, ovo je Zmaj prikolice je Juka radio. Oni su full washable, imaju kao što vidite dynamic host, znači kače se, šta sve ide, struja, znate i sami kako. Znači, prikolice jako lepo rade, da ne bi uopšte, nema potrebe o njima pričati nešto mnogo. Ja ću odmah da ih provozam, mislim, vidite i sami, ne, da gubimo bez veze vreme, prikolice su jako realistično i lepo određene. Jako lepo određene, jako pristojno određene, bez erora, bez issuesa, bez ikakvih problema, znači možete ih koristiti i u single playeru i multiplayeru ako neko od vas ima i dedicated server, znači radit će bez ikakvog laga. Vidite i sami, mislim, jako lepo izgledaju, besprekorno izgledaju, ne kažem da su tuđe prikolice loše, ali Joka to temeljno lepo odradi, ja znam kad ubacim na server da će to biti to. Da ne bi mi tu nešto puno pričali, jer stvarno smatram da nema potrebe da nešto puno razgovaramo. Kad se pune prikolice, puni se i preko, znači nema kod nekih prikolica, puni se kao ravnomerno sa svih strana, pa dođe do vrha, pa imate kao povučenu liniju da ne može više. Ovdje nije tako, što ste mogli da vidite u nekom novih prethodnih klipova. Puni se i prepunja, što bi rekli. 8 tona je zapremina, to znate svi, to ne mora da vam pričam. Download link ćete naći u opisu klipa. Skidajte, uživajte. Ne znam šta da vam kažem, ja sam jako razočaran cijelom ovom situacijom. Ne zmajevkama naravno, nego vidjet ćete i sami, nije ni važno. Više sam besan i ljut zbog pojedinaca koji pokušavaju da nas ruše i da nas unište. Ali o tome ćemo u narodnom klipu na Mare PC Games kanalu. Uglavnom. Znači, kao što možete i vidjeti, to radi besprekorno, one same rade besprekorno. Jednostavno to su prikolice bez mane i bez greške. Maltene sve u njih možete tovariti, znači bukvalno sve možete tovariti. Sve što vam padne na pamet, znači kao što vidite, od svih žitarica, semena, trave, silaže, pig fooda, znači sve što vam padne, apsolutno sve što vam padne na pamet se može u njih tovariti, znači kompletno u tom smislu. Tako da, nema potrebe šta da pričamo dalje. Link vam je u opisu, znači možete skinuti prikolice tu ili na mod hosteru, postavit ću link i od mod hostera, ali sasvim svejedno, znači link je isti i ne menja se. Tako da to je jedini i originalni link, druge nemojte skidati. To je to narode, vidimo se, uživajte, pozdrav svima.